Evo sad ja. Plivaj malo, raspilivaj se. Čekaj malo da ja skočim jedno. Ajde, brate. Pazi, pazi, ladna je malo voda. A? Kako vam zavidim, evo te. Ja zaplivaj, ne znam da zaplivaj. Dobro, ladno je dok se ne navikneš. Kako vam zavidim, brate. Ono ti se zagreva telo i bude više, krv ti bolje protiče. A vidimo se, idemo mi da večeramo sad, pa ćemo posle na pivce s vama. Na koktele. Fine su vam komšije ove. Kako da? Ja ne znam da li si primetila kako lepo miriši. Fe, da, to je, ja. To je ono što mi uključujemo. Znaš ono struje što se uključi pa ispušta? A ujedno ubija i komarci. Često se dogodi da se nagomila toliko da kad gledamo televiziju uveče stavimo pivo na to. Učimo, ovde, ovde učimo ovaj na vrh. Ovde su nam teniski tereni, vidiš, tu smo čak malo i pozelenili ovde da... Fenomenalno. Da bude agotivnije, tamo ima lounge. Ono je separe. To je after party, uvek se obično tu nekako... I uvek neko zaspi na kraju žurke na onom krevetu, tamo. Ne, ovo je pogled, ovde ti je... Ovo nije španski zid, ovo je rumunski zid, čuveni je materijal rumunski zid. Za malo se okrizem na ovom mermeru, ja... Da, mislim, da. Mnogo su ti glance. Izvoli. Evo, vidi šta smo spremili. Moraš da primetiš da smo kompilirali ove boje. Plafona je radio Pepe. Pepe je fantastičan, preporučujem svima Pepea. Fifi je radio podove. Ove kao naturalno, ovaj, destruktivno, iz duše, puno ovaj, plama, puno, puno izdašnosti te... Ovaj, alo, jeste normalni? Kreativnosti. Rešija. Rešija, ova je rešija isto. Probaj ovo, ovo je specijalitet. A, hvala ti. Malo je promaja, to je... To je zašto smo uzeli najnoviju Mitsubishi ovu klimu. Preporučio bih svakome ko ima problema, ako mu je malo ono klime, da može da uzme Mitsubishi ovu. Double expansion. Hoćeš malo od krtine ili belo? Ja ću sad malo predjelo, pa ću poslati. Mać, a da ti ipak da malo, evo ti. Daj malo, ajde. A ti? Evo, krilce za damu. Ti? Ja ću poslije za ovdje. E, tebi kičma nešto. Za sad, ono, vidi, šta ćeš? Pa zna, ja to najviše volim, to je specijalitet, to recimo ovaj... Je dosta u Japanu jako popularno. Ovo su sveće posebna kvaliteta koju uzimo iz juga Francuske. Iz jednog malog mesta koje se zove Le Corteau de Feu. Le Feu. Tamo, pored Le Feu. Kad smo jahtom išli o Nomad, toliko su mi se svidele da sam morao tog trenutka da ih imam, znači... Nema sumnje u to, ali ja moram da vas upozorim na to da je osnovni deo glamurozne večere, koja služi kao inspiracija jednom velikom umjetniku, kao što sam ja, i geniju, prevashodno, služi da on šta? Stvara, on konstantno stvara. Ja li imam jedno platno koje sam započeo relativno skoro, to će se pojaviti na mojoj novoj izložbi, Fertifend du Ham. Fertifend du Ham bavi se unutrašnjim izvorom energije koji jednostavno ne prestaje da protiče kroz sva ljudska bića. Tako sam i ovaj put napravio jedno remek delo, inspirisano ovom večerom, ali neću, ovog puta zbog vas neću slikati na štafelaju, nego ću raditi to ručno, imaću svoj pokretni štafelaj. Držim. Ova slika bavi se trenutnom situacijom, inspirisanom svim mogućim političkim pokretima. Oslikava jednu tužnu osobu na steni, koja je trudna. Ona ima tangije. Dobro.
neizostavan moment na svakoj slici mora biti plavo sunce. Tirkizno sunce je jednostavno devojački san. Glamurozno Riga. Evo da. Za sada ostavi tako, da još ću da razmislim. Čao kako glamurozno podrigujem. Fantastično. Timbe, šta ti misliš kako se postaje deo elite? Kako, koje je recept, jel znaš? Pa, deo elite se ne postaje, ti se rađaš na eliti. Vidi se tačno koji su ljudi pokušali da postanu elita, ali tu im nije mesto. U to ime. Chateau de Cardignac. Chateau de Cardignac. Chateau de Cardignac. Ako ti žmele. Ue. Me oui, me oui. C'est une repète, fils de quoi, du suite au fond compliqué. Još jedan, još, znači, mi, koliko smo, mi ne pijemo ovo vino, mi to ono ko pravi ispljunemo. Jer to samo pravi poznavaoci. Čisto, le bulle. Le bulle participe. Participe. Vrlo glamurozno. Tipo ovako koštaju slike. U kompletu sa poslugom biće negde između 8-9 hiljada eura. Da. Koliko košta? 9.000 eura. Koliko moja slika košta? 9.000 eura. Koliko? 9.000 eura. 9.000 eura! Čuli ste, dami i gospodo, posljednja ponuda za sve vas. 9.000 eura slika po poslugom. To je u stvari početna cena. Da. To je početna cena na aukciji koja će biti kod Tiffanya iz Borče. Fantastično. Guram se kroz masu, VIP na klopu, ne prestaje večeras da mi gori kompus. Mirišiš mi na mošu, prvo ću te plodim pa ideš napad.